Ja se tresem, izgubili smo se. Ljudi, ja se isto tresem. Izgubili smo se ovaj Šta? Šta je ono tamo? Naselje? Da, baš je mutno. Što se meni trese kamera? Šuga kameru! Kameru šugava! Šuga kameru! Kad se okrećem tamo još više mi se tresi. Evo malo se smirujem. Ne znam. Boga, nemoj tamo da ideš tamo ka naselju. Ne. Vidim neke korake. Ja vidim isto ovdje. Stvarno ma te ne varam, te dođe vidiš. Koje korak? Stvarno mi tu korak ne vidim. Ovo nije moj korak. Šta? Stani unutra. Nije moj korak. Nik. Idi još. Oni. Ja ne idem tamo, meni se trese sad kamera. Ja, Luka! Sjeđeš ka naselju. Što? Ja ne mogu da. Hoćeš da izađem na onu tamo njivu? Može. Imam predat. Idemo samo pravo. Luka, ajde stvarno da idemo samo pravo, pošto ćemo tako izaći. Brate, A? neko me zarobio. Tako. Kukuruz. Otvaram rampu, zatvaram rampu. Ja probijem rampe. Ja preskačem rampe. Ja ubijam rampe. Ja koljem rampe. Jer smo morali ovuda da krenemo. Njima je najviše bođa. Mislim da smo morali. A sad imamo jedan problem. Evo nas. Ovdje me sačekaš, braco. Dobro, nisi mi brat. Ej, sačekaj me. Luka, gdje ćeš? Kuda se krećeš? Jel znaš? Idi samo pravo. Iza tebe sam. Hvala ti što mi čistiš put. Mislim da nije bilo namjerno da je to. Inače ljudi, ako se nekako izbavimo odavde, to... Druže? Idemo vam javiti. Javit ćemo kad dođemo. Ćao! Ljudi, evo nas! Našli smo čisto područje. Da ostavite like na ovom klipu, ako će vam se svidjelo. Što je ovo? Babino polje. Čije polje? Babino. Što se kaže. Ajmo. Luka, zašto kad se približavam tebi trese mi se kamera? Što? I meni, kad sam izgleda tebe. Neko nas prati.